Poštovani kolege, dobar dan i dobrodošli na konferenciju fudbalskog kluba Trail. Stigli smo i do 13. kola Srpske lige Istok. U subotu 13:30 naš klub gostuje Đerdapu iz Kladova. O očekivanjima pred ovaj meč danas će govoriti šef stručnog štaba Ivica Momčilović i igrač Daniel Milenković. Šefe, nekako je logično da svi u ovom trenutku žele da pobede Trail, pa da čujemo kakva su vaša očekivanja i šta mislite o protivničkoj ekipi. Dobar dan svima, pa jeste, svi bi da nas dobiju, međutim, mi imamo svoje ciljeve, znači zacrtene, da završimo ovu polusezonu sa svih 15 pobjeda. Što se ekipe Đerdapa tiče, ušli su u neku seriju, imaju dve vezane pobjede, pokušavaju da skupe što više bodova, da izbjegnu tu opasnu zonu, tako da nas očekuje jedna teška utakmica u Kladovu. Što se tiče kadrovske situacije, znamo da ste imali kup utakmicu i prvenstvenu utakmicu, dakle, kako je kadrovska situacija? Pa jeste, danas su na treningu počeli da rade s nama Gogić i Mite Radivojević, međutim, posle sutrašnjeg treninga znaćemo pravu situaciju. Hvala, puno sreće u Kladovu. Hvala. Nadamo se da ćete ostati neporaženi, a sad ćemo čuti i Daniela, da vidimo šta Daniel ima da kaže o protivničkoj ekipi i kako su očekivanja. Pa pre svega, dobar dan svima. Kao što je šef i rekao, imamo tešku ekipu za vikend, očekuje nas zahtevna utakmica, ali sve zavisi od nas, kako mi pristupimo i uđemo u meč. Tako da imamo 12 vezanih pobjeda, idemo i po tu 13. i 3 boda. Daniele, hvala puno i puno sreće Kladovu i očekujemo tu 13. pobjedu. Da li ima pitanja? Ako nema, hvala vam puno.